Bježi tamo što me srce iza, je slud, šta je, šta ovo? Ajde, Radoja, to ma Jesse, kako si, što se prepao kada toba, Duju? Goriš, ti onda vlada moj, što ne gori, šta ovo, što si došao, šta je? Duju što, Radoja, došao vidim kako si, šta radiš, šta radi, može se to, a? Tražim nove opanke što mi je Smilja kupla neki dan na pijec, eto šta radi. Opanka, da nećeš na sahranu, da nije neko umro, da nećeš miš noge, gdje bas postao, a da nije Đorđe Kaluđer umro, a? Yeah. Kaka sarana, kakve noge, kakve stolovi? Ba tako... Znao ja šta ti još, ti bišao bacat noge posto da jedeš, piješ. Evo je, vrate, kakvi si ti. Nemoj tako radi, a ti znaš da rodina to spremi hrane, iće piće da se jede, a to je, brate, nego, to nije red od bast. Nije to red odbi, to tako mora ići, takvi se običaj. Pa ti ne odbijaš nikad! Zato mom ne treba ni stolova čist, ni tanjira, brat, kakvi si ti. Aj biješ svoje kuć, brat. Prečeravaš, brat, ja te lijepo pitam, za te opanke što su za ti prečeravaš, vređaš me, brate, ovdje, ne boj raduje tako, fino te pitam, za opanke. Trebaju mi opanci za škole, eto što mi trebaju. Tako, zašto reče, za školu? Je, za školu, vala. Aj, ti ni završio cijelu školu, sad se sjeća, za škole, moj razred. Jesam ja stole završio 4 razreda, ovo sad polažem za 8 razreda, znaš? Svi 8 razreda polažeš, Radoje, kako to? Pa ne polažem, svi 8 odjednom polažem razliku predmeta do 8 razreda, daj bježi, bolam, vidiš da budalac, bježi od mene. Radoje, da ti kažem, ja sam završio i osnovno i srednju, eto, da ti kažem, samo da ja jesam to završio. Ti srednje nije završio, u drugome su ti izbacili. Lažeš! Jesu me izbacili, u drugome radi, ali ja sam znao više od ti profesora. I što se mene tiče, ja sam tu stavio tačku, ja sam to završio. Ama dobro, nek završi. Aj sad, molim te, aj bježi, vidiš da sam u poslu. Aj! Ma dobro, gdje radi. A da te pita, jesi ti pripremio za te ispite? Kakvi su to ispiti? Jel, kad te pita tamo ona žena, profesor, aj, i to... Hoćeš ti znat reći svoje ime i prezime? Znaš ti to? Znaš ja kako zovem? Al ti ne znat kak ti zoveš ni gdje ti je kuća kto dolovim s ovim, jel ti jasno? Pa nemoj tako raditi, što se ljubi, ja sam ti vas pomogne. Rekao da te pomogne da vidim da li treba ti nešto šapnem, da ti nešto kaže, da pomogne. Ti misliš stanu ja došao da on nije. Da mi pomogneš? Da ti pomognem, brate komšo. Ti to meni učinio, jel? Toko ne bi komšo, pa ja sam prvi komšija. Ko će ti pomoći nego ja pomoći? Pomognem, da. Slušaj komšo. Rec. Ne treba meni sad neko pomagati da mi šapće i to, da, znaš. Da. Nego, ja volio kad bi neko išao, brate, sa mnom dole, da ne idem sam. Da, e to. A poveć toga možda bošu dole kod Krleta, na janjetu, na pivo. Na... Krleta! Da! Idemo kod Krleta na janjetu! Da! Idem ja, komšo, sad pa koći, idem ja, ja isto pomoći, idem odmah, ajde, šta tražiš? Čekaj, evo, tražim opanke, a nema i niđ. Evo ti moji! Evo više, predavno mi! Evo ti moji, brate! Dobro ovo pivo. Jes, hvala. A šta kaže Krle za janje? Kaže Krle da je pristavio janje. Jel pristavio? Jeste. Ajoj, stole. Pola 3 za kašću, zovi malu da naplati. Ajde, brže. Mi smo popio ovo. Popit ćemo kasnije, mala, zove malu. Mama, odi mama. Thank you.
ajde, ajde. Ej. Evo radi, evo radi. Ovdje piše vanredno polaganje, ovdje ti polažeš svoju školu, ovdje. Ajme, jedanica. Mene nekako strah te komisije, šta će reći, šta će biti, ne znam. A čega da te bude strah, rade, nema čega da se bojiš, da ti vidiš kako je to u srednjoj školi, da vidiš kakvi stamo nastavnici, ovaj, profesori, nema, to je veličina, profesori, Radoje, nema tu trte mrte, ili znaš, ili ne znaš, a ja. Ja sam moj Radoje uvijek bio spreman na ispitima tim i meni nije mogao niko pera odbiti, niko. Aj, što je, šta što toliko fališ, znaš taj, možda se to izjelovit, nemoj brat toliko, pregori. Ja falim se, hoću samo da te malo utješim, jel ima iko unutra? Sad će komisija, rekli su da će prozivati redom. Evo, vidiš, i on isto polaže ovaj, a reci, šta ti polažeš? Ma samo prva četiri. Prva četiri, a mi polažemo na druga četiri, no više u školu, ba da. Šta pričaš mi, koji mi, samo ja polažem, šta pričaš? Pa meni je to radio isto, ti kad polažeš, to isto kada polažem i ja, brate mili, nema tu. Ko je? Neka uđe Rajko Mišković. Ajde Rajko, želio, ajde. Ode? Blago se njemu. A što blago njemu radi, a što? Pa on sam polaže ova do četiri razda, tu su predmeti lakši, a šta će ja? Šta će ja, moj stole? Pravda ti velim, na šta je? Ja rađe bi sad istovario tri prikolce džubra. Nek prošlo kroz ova vrata, pravda ti velim. Jesmo se u nervoza. Da. Nisam ponio ništa, vajlog nešto da sam ponio da popio. Jesam ja popio samo. Mislim ja na sve, aj. Čekaj. Čekaj stole, pa ti popi sve. Pa imam tremu, moram da malo popijem. Ne treba tebi, treba meni. Ti ne smiješ nikako da piješ. A? Ti ne smiješ nikako da piješ. Ja smijem da pijem, ti ideš na ispit. Radoje, pa šta ćeš sad kad uđeš unutra? Jesi vidio ovoga profesora, kakvi je nastavnik ovoga? Svi kako ima naočar dole? Ovaj je opasan, čuvaj se njega, ovaj, smrdit ćeš. Iz usta će ti smrditi alkohol, yes. Da će oni reći, vidi ovoga, napio se ovaj, izbavit će ti iz škole, šta što onda? Jes, stole, kako što ga nisam sjetio ranije, da nemaš žvakaću ili bombon onaj. Bombon? Da. Crni radi oko meni bombon, ja bombon nisam jeo od pete godine, bombon bombon. Znam ja šta ćemo. Šta ćemo? Ti samo zini jako, a ja ću onda tebe da ozračim i da izbijem taj smrad iz tebe. Da ozračiš? Čim ćeš me još zračiti? Pa šeširom, brate mili. Šeširom, ja tebi to, ti samo zineš jako i ja tebi to ozračim. Šta veliš da zinem, jeli? Zini jako. Evo. Jače. Jače. Evo viš. Vidiš šta, ja sad to zračim, taj smrad izlazi, a onaj fini vazduh ulazi. Vidi. Još, smrdi moj rad, ja smrdim. Šta radite vas dvojica tu? Ko, jel nas dvojica? Ne vidim nikog drugog. Rado je nešto upalo u usta pa se zakrstao, ja hoću da mu to izbijem iz usta. A ti si Rado Radinović, jel? Jesu oni Rado Radinović. Ajde Rado, ja dosta zanci, ajde Lutko ulazi unutra, ajde Lutko. Jesi prošao? Jedva. Ma jedva. O, Radoje, ovaj prođe, štaš ti jedan... Vidi kako se zinao ko peš, kako štaki, brat komisiju! Jel bolje? Jes. Hajde sad sretno. Hajde zdravo, stule. Pasi, dobro. Moj Radoje, crni Radoje. Dobar dan. Izvolite, možete sjesti ili stati kako mi je lakše. Ja bi sjela ako ne ti ništa protiv, U redu, izvolite kako želite. Može. Radanoviću, vi znate da smo mi ovdje zbog formalnosti i moramo da vas ispitamo, da imamo koliko toliko uvid u vaše znanje. Yes. Nemate se čega plašiti, nemate nikakav razlog za tremu, vidjet ćete, sve je vrlo jednostavno. Pa ja predlažem da krenemo sa lakšim predmetima. Mora ta lakša, pa ćemo kasnije ova teška, mislim, nije problem. Kolega Rajiću, hoćete li vi postaviti pitanje za ovaj predmet? Dobro, hvala. Dobro, evo, ajmo to da krenemo. Ajde, krenut ćemo sa likovim, može? More. A, dobro, pretpostavljam da vi fino crtate, tako? Ali ćemo sada jedno pitanje iz teorije. Ajde jedno lagano pitanje, ajde nam recite, znate li ime nekoga
Pa poznatog slikara iz vašeg kraja ili svjetskog, svjetski poznatog slikara. Slikara velite? Da, slikara. Znam, Dragan Stojić Gigo ovaj. Ko? Dragan Stojić Gigo, to je naš poznati ovaj slikar. On slika te svadbe i krštenja. Nekad on slika i sarane, slika on navečer one udese kad se desene omladba, kad pije, počeš pa voze kola i to slik, sve slika, mislim. Dobro, ajde, mislim poznat je čovjek u njegovom kraju, pa mislim... Reš, kako nije slika, stavio? Ajde, slavite se jednom, jedna dvojkica, mala dvojkica. Maš, odmora nije baš u potpunosti tačan, ali evo se priznaće. Mora dvojka, to. Dobro, prolože se likovno, ajde, onda ćemo, ajde, fizičko. To je lagano. Fizički sam ja spreman, uvijek. Dobro, vidjet ćemo. Dajte, ajde nam uradite par čučnjeva. Čurko, more. Izvolite. Ovdje odmah. Da, more, samo izvolite. Evo, jedan, dva, dobro. Slažite se, može jedan dvojka, jes malo, ali... Može. Dobro, znači, polorostova na premete, ostaje nam muzičko. Muzičko. Vi sigurno dobro pjevate. Ajte, Prvi. Po vašem izboru nešto nam odpjevajte. Može to. Po ovom izboru? Mora li neka krajiška ovako iz naših ili krajeva i to? Ma bilo šta ne bi. More, evo ovako. Odje, oj, koj draga. Mislim, jes to ali dvojkice jedno. Ja se slažem. Super. Položili ste muzičko. Kolega Stojiću, na redu su pitanja iz geografije, istorije i biologije. Da, možemo prvo početi sa geografijom. More. Evo ovako, recite vi meni jedno veoma jednostavno pitanje za vas. Sunce, na koju stranu izlazi i na koju stranu zalazi? Sunce, velite, evo ovako. Znači, evo ovako, sunce izlazi iza Simatovića brda, a zalazi iza Novića brda. Šta? Simatović i Nović, to iz vašeg sela, jel? Da, to iz mog sela, vi to ne znate? Ne. Mislim, iza Simatovića brda zalazi iza Novića, to svi znaju, mislim. Šta vi mislite o ome? Ha, dobro, čovjek je rekao onako kako zna, kod njega sunce izlazi iza Novovića brda, a zalazi iza Samatovića brda. Simatovića brda, jes. Simatovića brda. Jes. Pa ni ja nisam čuo. Mislim da je to dovoljno za jedno dvojko. U redu, položili smo geografiju, idemo sada sa biologijom. Recite nam koja je to najveća životinja, također jednostavno pitanje za vas. Sa životinja tu i kjer odlaze nije. Znači, ono za nije. Ovako, od miće zavišenog krava. Moli? Od miće zavišenog krava, ima preko 7 metara u sebi. Jes? Sada, ako je krava zaista tolika... Aba jes, on ti... Znači, to je odgovor. Ja već je kravi u vod. Ja nisam baš vam... Dobro, kad u vas dvoje kravite, ajde. U redu, onda dvojka iz biologije. More, imam šta za srednju školu, da ja to odmah mislim. O tom potom. To. Reste mi nama sada jedno pitanje iz istorije, također, veoma lagano. More. Prvi srpski ustanak, kada je bio? Ma dajte, kolega Stojiću, pa to je zaista teško pitanje. Zašto? Idemo ovako. Gospodine Radeva, da li biste mogli da nam kažete jedan istorijski važan datum koji je vezan za neki veliki istorijski događaj ili za važnu istorijsku ličnost? Pa bi mogu reći ovako sad, na primjer, to je 24.6.1973. Šta se tad dogodilo? Tad se ja rodio. Dobro, Rado, ja ako ovako nastavite kako vas slušam, vi ćete stvarno postati istorijski značajna ličnost. Hoćete li priznati ovaj odgovor, kolega? Teško, ajde. Priznaćemo kao i sve ostalo. Te, samo da nije suči. Ja to sve u cugu, onako. Ajmo sad na matematiku.
Evo, Radoje, stavljamo vam zadatak da sami odaberete i rešite zadatak sa brojkama. Znate li možda tablicu množenja? Tablicu množenja ne znam, ali sam se mogu zadat zadatak. Evo, na primjer, ovako. Prošle srede ja dole sa Stojanom išao na ovu stočnu pijecu. Pravdao velim, slaba je ponuda bila, nikada. Onda mi ja stole dole, i sad na primjer ovako, bila je prasadija, manja je bila po 4 marke kila. Pa sad jedno prase na primjer, brat, 20 kila živi vagi, ja kad njega uvatim vidim 20 kila ima. 20 puta 4 marke je 780 maraka, a krmače su bile po 4,5. Pravdao velim, nije neka cijena, po 4,3 su išli, ali slaba pijeca bila. Dobro vam to ide, vidim ja, ali tablicu množenja ne znate. Pa dobro, ali da vam kažem... Samo dvojka iz matematike. More, ali tada je bila po pet. Ne bi ja, ali... Ne bi ja. Evo, idemo sad na srpski jezik, ako se slažete. More. Nemamo vremena da pišemo pismeni rad, ali ako biste mogli ovako da nam ispričate ili da nam opišete u nekoliko rečenica vaš zavičaj. Zavičaj ne vidite, to je moj zavičaj. Moj zavičaj. Zavičaj moj. Zavičaj. Ne igram brzeć. Pa ne ide, mislim, ali... Tako, šta ima? Hajmo ovako. Možete li ispričati nam neki svoj doživljaj? Evo, recimo, šta ste sve doživjeli na putu ka ispitu? To je bar lako, pa lako. Traži jedros, kad sam krenuo vamo, traži ovo opanke, ove nove što mi smilje kuple, ove na me. Mislim, onda se dobro ovako kada ja džubar taj rastraje sa poljim ljekličom si to. Dođe ovaj moj komšija, mislim, Stole. On tako oda po selu, on ovako ovaj, sad što je malo prije bio, on je bio baš, mislim, ali dobro, ovaj voli pomoći u polju i to, pravda. I ništa mi je tako došao kod mene i gdje ćemo, ajmo kod Krle, pošto smo imali malo pauzu neku i tako to. Oš mi kod Krle dole na pojedu pivu. Ja gledam, Krle stavio ono janje da se peče, na ražanje, ono janje zamirišlo razliježa, pivo ladno, to mi se preznojilo sve. I kažem, ja se Radoje, slušaj, ako položiš ispite, ako položiš tu u školu to, ti Stole, svi članovi komisije, vodi vas dole kod Krle u kafanu na janjetnu ladnu pivu i nikako drugčije. Dosta Radoje, dosta, završili smo. Jesi slažete, kolege? Možemo, u svakom slučaju. Petica je sada. Petica čista. Hvala, idemo sad kod Krle dole. Ajmo. Bože, izvolite sad.